Ovaj program sadrži plasiranje robe. Veliki pozdrav svim gledaocima Arene Sport, dobrodošli u novo izdanje emisije Teme do arene, a ovaj lepi sunčan dan u Beogradu iskoristit ćemo da porazgovaramo sa nekadašnjim fudbalerom Crvene zvezde Nikolom Lazetićem. Idemo po njega da vidimo šta on ima da nam ispriča i da podeli sa nama. Dobar dan! Dobar dan, dobar dan! Samo to mora malo jače i da poštujemo pravila. Ćao. Dobrodošli. Hvala. Nikola, kako je? Pa, odlično. Rekao smo, lepi sunčan dan u Beogradu da iskoristimo za druženje sa tobom, a moramo da kažemo, pokupili smo te ispred tvog restorana, gde pretpostavljam sada od kada si, da kažem, u fudbalskoj penziji, provodiš najviše vremena. Pa jeste, znaš kako, jako puno vremena provodim u restoranu. To je neki vid, da kažem, moje obaveze koje sam napravio sebi. Pored toga, ja sam u poslednjih nekoliko godina otvorio još 4 restorana i na Trgu Republike, u Knez Mihajlovu i u Novom Beogradu. Međutim, video sam da je to prevelik zalog za mene u smislu obaveza, jako je teško baviti se ugostiteljstvom, ja sam dečko koji je perfekcionista i onda sam želeo da od svega toga budem prisutan bukvalno na svaki od tih lokala i onda sam video da sam zapostavio porodicu, tako da smo se supruga i ja dogovorili, prodali smo sve ostale restorane, samo smo šeher zadržali, to je nešto što onako zašto smo jako vezani i što je pored toga što nam je nešto što nam donosi neku zaradu, onako jako smo osetljivi po pitanju šehera i vodimo računa da bude sve kako treba u tom. Kako je to jedan mali dečak iz Kosovske Mitrovice sa koliko godina došao u Crvenu zvezdu u omladinsku kategoriju? Znaš kako, tada u tom periodu, ja kao dečak koji imao, eto, 13-14 godina, igrao sam fudbal tamo negde u Kosovskoj Mitrovici i jednostavno zazvonio je telefon kućni, tada nisam postavio mobilni telefoni. Da. Na druge strani, znači, je bio Toma Milićević i pokojni Vojkan Melić, koji je bio direktor omladinske škole Crvene zvezde. Sama činjenica da su oni pozvali nas, za nas je predstavljalo nešto neverovatno veliko i nemoguće, nestvarno. Mi smo naravno seli na autobus, došli ovde, oni su nama predstavili plan, ja nisam bio jedini dečak koji je tada bio pozvan, pozvali su jako puno igrača iz celog regiona, tu je bio i Goran Drulić iz Negotina, bio je Ivan Gozdenović iz Bora, Srđan Jeremić iz Prokuplja, Pavle Delibaš isto iz Kosovske Mitrovice. Bilo je jako puno, oni su bukvalno skupili svu talentovanu decu koja je u tom trenutku postojala u celom regionu. Oni su nas bukvalno ponudili su nam da ovde idemo u školu, da imamo internat, da vode računa o nama, da vode brigu o nama i bukvalno su bili toliko strogi da smo se mi više plašili Vojkana Melića i Toma Milićevića nego roditelja. O čemu si maštao kada si pakovao kofere i ulazio u taj autobus za Beograd? Od momenta kada sam ulazio u taj autobus i dan danas tako razmišljam, ja imam stvarno ciljeve koje su realni i za nekog su možda nerealni, za nekog su možda nedostižni, ali ja sam uvek verovao u sebe šta god da sam radio. I ja sam znao da ću da napravim nešto, ja sam bukvalno sanjao da ću igrati na Marakani, da ću biti kapiten Crvene zvezde, da ću napraviti veliku karijeru, ali sam ja stvarno bio posvećen i odan tom treningu i tom poslu. Ja sam stvarno mnogo trenirao, ja sam mnogo radio, imao sam uvek privatno i trenere, pored toga što sam radio u Zvezdi. Ja nikada, apsolutno nikada nisam cigaretu zapalio i dan danas, evo 40 godina imam, nikada nisam alkohol pio. Živeo sam u Italiji gde... Kako nikada nisi nikada. Pio alkohol? Ja sam se napio, na primjer, 3 puta u životu, imam snimak to jednog dana, ako žena bude htjela da pusti, gde ležim i valjam se, a to se napijemo od 3 čaše vina, zato što na nekom rođendanu ili nekoj svadbi ili slavi, svi toliko insistiraju da moram da pijem i kada mi daju da popijem čašu šampanjca, me to uvati i onda ja popijem još 2 i ja sam mrtav pijan.
da spomenemo i jednu tvoju izjavu, a to je da si naučio da se oblačiš u Italiji. Apropo priče da su mediji često komentarisali i tvoj styling i da si onako bio prilično upečatljiv gde god da se pojaviš. Da li je to istina? Pa dobro, oni su napisali bukvalno da sam naučio, mislim. Jednostavno, možda sam samo se opredelio za stil kakav meni odgovara i stil kakav želim da pokažem u kakvom želim da se pokažem u javnosti i ono o čemu se osjećam najprijatnije. Kao neko ko je živeo u Srbiji, ko je rođen ovde, naravno da si okružen svojim drugovima, svojim prijateljima i ljudima koje vidiš svaki dan i onda negde po inerciji se ponašaš i ophodiš i oblačiš kao i oni, što kažu, skin si, takav si. Ja sam za vreme igranja u Italiji, tih 8 godina koliko sam tamo živeo, bio okružen, družio se, živeo sa ljudima koji su, između ostalog, i rođeni Italijani, koji su prijatelji od razno raznih kreatora, išao na razno razne revije, bio okružen tim ljudima koji imaju malo drugačiji stil oblačenja od onog koji je možda bio ovde u tom trenutku aktuelan. Ajde, kada pričamo o Italiji, moramo da se osvrnemo i na fudbalske teme. Kako je bilo deliti slačionicu sa, ajde, pre svega Sinišom Mihajlovićem i Dekijem Stankovićem u Laciju, pa onda i svim ostalim velikim imenima koji su te, to je sezona 2002-2003 bile, je li tako? Pa jeste, mislim, ja sam i pre toga delio slačionicu sa stvarno velikim fudbalskim legendama, što u reprezentaciji našoj koji su u tom trenutku kada sam ja debitovao u Brazilu, sam debitovao, zamenio sam Peđu Mijatovića, to je bila 98. godina. Od tog momenta ja sam imao 25 utakmica za reprezentaciju. Svaka sledeća utakmica je bila, bio sam starter, znači samo na toj debitanskoj sam bio rezerva. Delio sam slačionicu sa igračima kao što su Jugović, Mihajlović, Jokanović, Savićević, Piksi Stojković. To su stvarno legende gde si mogao da naučiš, ako ništa drugo, samo ono, njihov stav u slačionici, njihovo ponašanje, njihov odnos prema igri, to je bilo jedno neviđeno fudbalsko i životno iskustvo za mene. Onda sam otišao u Fenerbahče, u kome sam takođe delio slačionicu sa ozbiljnim fudbalskim imenima i sa najvećim legendama u tom trenutku, jer tada Fenerbahče je bio jedan od najbogatijih klubova Evrope, kao što je i sada normalno, i kupovao je sve moguće velike i vrsne igrače. Imao sam sreću da sam tada upoznao i Batu Mirkovića, koji je bio, da kažem, na zalasku svoje karijere sa jednim životnim iskustvom koji je doneo iz Juventusa. Tako da sam ja kroz taj fudbal imao tu sreću da sam išao korak po korak. Onda sam iz Fenerbahča otišao u Italiju, tamo sam, kao što se spomenula, već sledeće godine igrao u Laciju. To je bila poslednja godina trenera Mancinija. On je posle toga otišao iz Lacija. To je bila generacija u kojoj bukvalno samo da spomeneš imena da se smrzneš. To je bio na golu Markeđani i Paljuka. Bio je Jap Stam, bio je Siniša Mihajlović, bio je Diego Simeone, Stefano Fiore, Dino Baggio, Veron, Castroman, Claudio Lopez, Favali, Pancaro, Gianni Keda. Znači, to su bili takvi igrači da ono kad uđeš u slačionicu, bukvalno ja u tom trenutku, posebno pošto nisam ni znao jezika, sam tek bio došao pa sam učio, imao sam veliku podršku od Dekija i od Siniše, naravno u slačionici. Međutim, ja sam se jako brzo snašao, negde mi je i otežala činjenica što sam igrao sa Dekijem i sa Mihom, jer sam tada malo zapostavio italijanski jezik, jer sam tamo počeo da ga učim, pa sam onda sa njima non stop pričao na srpskom jeziku, ali već sledeće godine kada sam otišao u Genovu, ja sam ono bukvalno za 6 meseci progovorio i tako da sam došao do toga da ga pričam perfektno. Da se mene pita, svi bi vozili Kia. Novi Ceed, već od 12.990 eura. Kia, najviše za vaš novac. This is what we came in for. This is what we came in for. Taš kladionice,
probajte najbolje kvote, naše bonuse i cashback. Sve što moderna kladionica može da ponudi. Taš kladionice, mesto za pobednike. Kada se osvrnemo na derbi, ajde da nam uporediš Fenerbahče, Galatasaraj, Crvena zvezda, Partizan, Roma, Lazio, bilo je i Genova, Sampdorija. Juventus, Torino. Ja sam imao sreću da sam igrao sam čak i Livorno, Lazio, eto, pa što je to njima veliki derbi isto. Ja sam imao sreću stvarno da sam igrao te derbije koji su san mnogih igrača. Znači, svaki je na svoj način poseban i svaki nosi neku draž. Najdrži od ovih derbija u inostranstvu mi je bio Fenerbahče Galatasaraj, zato što je to stvarno nešto što je nepojmljivo i nešto što ne može svako da doživi. To je derbi koji, kada se igra, na primjer, igra se u 8 uveče, u 12 sati je pun stadion. I sada prva utakmica, mi u karantinu, imali smo kamp koji je nekih 20 km van grada, imao, to je jako boga stvarno klub, imaju taj kamp koji je ogroman, koji je nenormalno veliki i gde svaki igrač ima svoje apartmane i tako dalje. I sad Bata i Mirković i ja smo hteli da imamo, pošto je ogroman apartman, da imamo zajednički apartman sa, znači, dva odvojena bračna kreveta, sa, ne znam, džakuzijem i tako dalje i tako dalje. I u jednom trenutku mi dolazimo prvi naš derbi, puštamo TV i tamo piše na turskom Kanli, znači uživo. I sad oni prikazuju uživo stadion Fenerbahčeja i pun stadion. Mi ne znamo da to znači uživo. Mi mislimo da je to neka derbi koji je bio pre godinu, dve dana, jer vidimo pun stadion. Mi ne možemo da zamislimo da je u 12 sati pun stadion, a igra se u 9 uveče. Da. I nam onda objasne da je stadion već pun. Znači, to je nešto nenormalno veliko. Takođe, veliki, ozbiljan derbi, znači Lazio-Roma, Torino-Juventus, Sampdorija, Genova, ali je meni najdraži ipak bio Zvezda Partizan. Nekako, kada igraš derbi u gradu gde je puno drugara, familija, roditelji, braća, komšije, i svi nekako pre tog derbija te nešto pitaju, nešto ti kažu, uz tebe su, ima oni koji su protiv tebe, i ti imaš toliko veliku odgovornost, znači, ajde pored toga što igraš za klub veliki koji nosi toliku težinu koju nosi, što se boriš za bodove, što se boriš za prestiž, što se boriš za sve ostalo, neko imaš odgovornost prema svim tim ljudima koji svaki dan u pekari, u restoranu, u kafiću, u taksiju, neko ti kaže, molim te, u nedelju moramo pobedimo. I onda znaš šta te čeka ako ne pobediš. Jasno. Tako da, derbi u Beogradu između Zvezde i Partizana je za mene nešto najlepše što sam živeo u karijeri. Kako izgleda sada praćenje derbija u vašoj porodici, s obzirom da ti je rođeni brat u stručnom štabu Bate Mirkovića, trenera Partizana? Malo je sad specifično, jer ja kada sam igrao fudbal, naravno da je bilo peckanje i da tu nije bilo dileme, u tom smislu čak nismo ni pričali o tome zato što bi se posvađali. Ali sada kada je on trener, jednostavno ja poštujem njega, njegovu, naravno da znam da je njemu od životnog značaja da on napravi uspeh sa svojim timom. Znam koliko je posvećen, znam koliko je radan, koliko je vredan, tako da jednostavno negde i očekujem od njega čak da ima podršku od mene u tome što radi. Kada se osvrnemo na tvoju karijeru, otišao si u Vojvodinu, jel' tako? Jeste. I nakon toga najveći transfer u istoriji srpskog fudbala. Jeste, ja... Ali ne u Crvenu zvezdu. Da. Pa znaš kako, Vojvodina je jako cenila mene kao igrača, ja sam čak kao igrač Vojvodine debitovao, pre sam spomenuo to, za reprezentaciju tadašnje Jugoslavije u Brazilu. I onda se napravila velika pomama, da kažem, za mnom i za činjenicom da sam ja tada bio već reprezentativac. I hteli su da mi kupe raznorazni klubovi. Između ostalog, bila je i Bastija, bili su još neki klubovi koji su bili jako zainteresovani. Međutim, tada je Obilić bio jako aktuelan, prethodno je već bio prvak države, imali su jako puno para i želeli su da me dovedu po svaku cenu.
Ja sam u početku to negodovao i za mene je to bilo kao korak unazad. Smatrao sam da trebam izvoditi jedinu inostranstvo, međutim, kada sam pričao tada sa pokojnim Željkom Vržnjatovićem, koji je bio predsednik i vlasnik kluba, on je meni bukvalno ponudio nešto što nisam mogao da odbijem. Pored toga što je meni dao najveće uslove tada u tom trenutku, on je tada preuzeo i obavezu da zbrine moje roditelje, da ih dovede kompletno sve iz Kosovske Mitrovice, da nam uzme veliku kuću u Beogradu, da mi pomogne oko zapošljenja oca i majke. Tako da jednostavno ja sam tada već kao klinac gledao da pomognem na kraju krajeva i svojim roditeljima i da jednim udarcem, što se kaže, ubijem dve muve. Da znači i pomognem roditeljima i sebi. Tako je bilo. Razno razne gluposti su se pisali u novinama vezano za taj događaj. Činjenica je tada sam ja tada plaćen 1,5 milion maraka i dan danas postoji zvaničan dokaz u Fudbalskom savezu Jugoslavije. To je i dan danas najveći transfer u istoriji fudbala jugoslovenskog, da je iz jednog kluba jugoslovenskog u drugi klub jugoslovenski neko prešao za toliko veliki novac. Izjavio si jednom prilikom da si jako voleo na terenu da asistiraš sa igračima, čak možda i više nego da postižeš golove. Pa jeste, to je iz dva razloga. Prvo što nisam postizao mnogo golova, pa sam možda i tražio opravdanje, da kažem, ali ja volim da asistiram. A s druge strane, stvarno je tako bilo, jer ja sam imao taj problem i sa svim trenerima. Oni meni kažu, pa čoveče, kad si ušao, ja sam bio jako brz igrač i bukvalno ono, 5-6 metara da sam brži bio od svih mojih kolega i saigrača. Ja sam to jako dobro koristio. Znači, ja sam čak i bez driblinga i bez ikakve želje da kao ja nešto se upuštam u dribling ili u neko tehničko nadmetanje sa igračem, jednostavno šutnem loptu pored njega, pretrčim ga i to je to. I kada se dešava da dođem ispred golmana, ja umjesto da šutnem na gol, da možda postignem gol, ja uvijek odigram i namestim taj gol. To je bio slučaj u mnogim klubovima, u mnogim situacijama, ali je negde s druge strane to je bila za mene i ogromna satisfakcija i zadovoljstvo. Imao puno igrača koji su mi plaćali ručkove, večere, poklone. Jel ima nešto da pamtiš ovaj, sa obzirom da znamo da je to postala, možemo da kažemo, praksa, da bilo se prosto strelac igrača, čast, da je bilo strelac čast bilo asistenta. Bilo je puno igrača koji su to voljeli da onako stave u prvi plan. Izdvojio bih Diego Milita, koji je posle u Interu napravio neviđeno veliku karijeru. Mi smo igrali zajedno u Genovi godinu dana i odvojio bih Roberta Stellonea. S njim sam igrao godinu dana u Genovi, posle sam igrao 4 godine u Torinu. To su bili igrači koji bukvalno svaki gol koji daju, a zasluga je bila nekog saigrača, oni su to na neki način pokazali. Da li je to bio u pitanju ručak, da li je to bio u pitanju parfem, da li je to bilo u pitanju večera. Oni su toliko volili da daju golove, da to je bilo nenormalno. Oni su toliko bili zaljubljeni u činjenicu da im skandira stadion ime, da oni postignu gol. Tako da su oni bukvalno pred utakmicu dolazili i molili nas koji smo bili po tim bokovima, koji smo centrirali, koji smo nameštali golove, kao o, danas moraš da mi namestiš gol, i ono kao podmićuju te razno raznim stvarima. Ja si nekada, barem u šali, nešto tražio za asistenciju? Ne, znaš kako, na tom nivou profesionalnom ti imaš jako veliki ugovor i ti si već plaćen, pa si plaćen. Na kraju krajeva dolazilo je do momenata, kao što rade svi veliki igrači, gde bi mi dali novac da postignemo gol ili da ga namestimo, samo da pobedimo. Evo, stižemo polako i do arene. Ja ću ti se zahvaliti, naravno, što si izdvojio vremena da budeš moj gost i sa našim gledalcima podeliš ove zanimljive detalje za koje, pa eto, ja nisam čula, verujem da nisu ovaj ni oni. Hvala ti puno, a za kraj... Hvala i vama što ste me provozali, bilo je divno. E, nadam se da je bilo kako jeste, treba. Trudila sam se da budem polako. Ja kada sam polako rekao da dolazim ovde, jer ja generalno nikad nisam suvozač, jer mi bude muka odmah. I meni kaže žena, jao, pa ti će povraćaš u kolima. Jer ja uvek vozim, ali sve je bilo okej, okay, tako da nema problema. E, hvala ti puno, shvatit ću to onda kao kompliment svoje vozačke sposobnosti. N-Sport ti poklanja jednu majicu, nadam se da će ti odgovarati. Hvala puno. Što se kaže, zdravlju da je nosiš. Odlično, majica, hvala puno. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. Vidimo se nekom drugom prilikom. Mnogo sreće. Ćao, hvala. A hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji. Budite dalje uz Arenu Sport i pratite neke nove teme do Arene. Doviđenja.
Ovaj program je sadržao plasiranje robe.